poštovanje svim pratiocima. Ponovit ću još jednom priču. Ovo je jabuka, sačuvana iz, kao izdanak iz starog panja i vrlo lepo je razvijena. Otkud ovoliki lastari, mladari, svejedno, jednogodišnji izdanci, dakle ovaj, sva četiri ovde, sve to tanko, ovo u sredini, tako dalje. Pod jedan, nije bilo roda prošle godine i zato je hrana preusmerena na rast ovih mladara. Pod dva, bilo je nepotrebnog sečenja, nepotrebnog prikraćivanja, pa se zato na tim mestima grana i razvila. Ovde je nešto, evo, gde je presek. Čim je bio presek, odmah se dobija grana. Ima tu sada, evo možete videti, rodnih grana. To su uvek, uglavnom, ove bočne grane. Evo ova. Znači, grane koje ne rastu poput strele pravo u vis, mada na jabuci i one mogu da budu rodne. Evo vidite, ova je prava kao strela, ali je rodna. Ako bi je prekratili, ostavimo joj dva lisna pupoljka iznad ovih rodnih i tu je skratimo. Sredinu naravno ćemo očistiti od sitnih bespotrebnih grana, ali treba uraditi i kratku rezidbu kako bismo sačuvali ove kratke pupoljke. Recimo ovde uraditi presek. Ovo su bili čepovi, jedan pa drugi, nije uspelo. Ovde je uspelo, evo jednog rodnog pupoljka, evo ovde dva, ovde će se razviti. Sada samo treba izbaciti ovu gornju granu. Ovde je stepenovana iz glavne provodnice 40, pa je na levu stranu, pa ovamo. Ova je ostala sada tu, odnosno postala rodna. Ova bočna ne. Evo roda na ovoj. Dakle, ima roda, sada samo treba što manje preseka izvršiti i kod jabuke, ako se već vrši presek. To ili pravimo čep ovakav, ili ako je uklanjamo do kraja, onda je to zaista do kraja, do svih ovih njenih slepih i crnih pupoljaka, kako ne bi se desio ovaj efekat metle, kako ga ja zovem. To uglavnom važi za jabuku, ali i za dosta drugog voća. Evo ovde sličnog primjera, s tim što je ovde rod pobegao. Evo, možete videti ove izrasline, to su rodni pupoljci. Nažalost, pobegao je dosta visoko od osnove stabla. Treba ga spustiti i obavezno se čuvati ove grane. Naravno, ovaj čičak treba da se ukloni. Što se tiče agrotehničkih mera, ovde za sad vrše je izgleda psi, neki drugi glodari. Svakako, dakle, ovde treba dosta rada.